Dobar dan. Dobrodošli na Be Bold for Inclusion događaj koji generali grupa već nekoliko godina postiče prihvatanje različitosti i inicira razgovor o jednakosti i inkluziji. Iako su u generaliju, opet malo sam uzbuđen pošto je rano, to je dobra ekipa, da se vratimo. Znači, iako su generali ovo važne teme tokom cele godine, događaj se održava u martu, kada se proslavlja i 8. mart, Dan žena, kako bi se dodatno potencirao razgovor o ravnopravnosti među polovima, ali i o međugeneracijskoj ravnopravnosti i prihvatanju svih drugih različitosti među nama. Ovogodišnji događaj nosi naziv, na srpskom, We Generation, ili Naša generacija. To nije slučajno i ne znam da li znate da je ovaj period specifičan po tome što prvi put u istoriji imamo poslovanje 4 generacije i danas smo se okupili da razgovaramo tu kao predstavnici 4 generacije. Imamo predstavnika generacije X, gospodin Dragan Filipović, generalni direktor Generali osiguranja Srbije, predstavnica generacije Y, Maša Lalić, članica izvršnog odbora i direktorka Direkcije za human resource i strategiju Generali osiguranja Srbije, a sa nama je i predstavnica generacije Z, Dunja Ilić, psiholog, mogu da kažem psiholog ili psihološkinja? Psiholog. Dobro. Ja sam okej sa tim. Dobro. Čak i u tvojoj generaciji to u redu, jel? Pola-pola, nemojte baš puno insistirati na tome. Dobro. Isto je novinarka, a generaciju baby boomera ću ovde ja kao najstariji među vama i onda ćemo da pokušamo da napravimo neki razgovor ravnopravan generacija. Ravnopravnih generacija, da vidimo da li postoje mogućnost da budemo stvarno ravnopravni. Isto tako, podsjetio bih vas da u chatbox platformi možete postavljati pitanja, a mi ćemo se potruditi da odgovorimo na što više od njih. I to je sad jedan uvod. Sada da krenemo od nekog našeg predstavljanja, da krenemo od, recimo, Dragana Filipovića, kao, ipak je direktor, pa da on prvi bude govornik, da otkuti ovde na ovom mestu. Ukratko, znači, tvoj neki životni put. Hvala, Ivane, hvala na uvodu i dobar dan svima. Otkud ja ovde? Pa nisam baš znao kojim ću putem ići u životu. Čak sam i upisao fakultet koji nije bio moj prvi izbor. Ja sam teo da upišem režiju, a završio sam ekonomiju. Ista priča. Eto, da, vidim ja da se osjećamo nešto. Imamo. Da. Osjećaj za feeling je to. Osjećaj za feeling, da. Tako da, znači, sam taj početak govori o nekim stvarima, onda sam bio uporan da to što sam upisao i završim. Završio sam državni fakultet ekonomski u Beogradu. Tada je jedino i postao državni fakultet. Da, davne, u prošlom veku, znači davne 93. godine. I zaposlio sam se na oglas u novinama u privatnoj kompaniji, Delta M se tada zvala, kasnije izrasla u gigantsku, najuspešniju kompaniju u regionu, ali ja sam tad bio među prvih 50 ljudi koji se zaposlili u toj maloj privatnoj firmi. I to je bio sam početak, ajde da kažem, privatnog preduzetništva u našoj zemlji, tadašnjoj. Inače sam radio vreme kada je bila hiperinflacija, kada platu koju dobijem u petak u dinarima, ako ne pretvorim u tadašnje marke tokom vikenda, izgubim sve u ponedeljak. Znači, to su bili neki trenuci početka rada. To nove generacije uopšte ne mogu da zamisle da je... Pa da, evo, ja sam juče bio na Koponik Biznis Forumu, na panelu sam baš pričao da sam na panelu bio sa dve mlade devojke, predstavnice Z generacije. One su sada u srednjoj školi i na fakultetu. I u pripremi panela sam rekao da su moji prvi dani posla nakon fakulteta bili da sam morao da pustim faks, popunim menicu i ispišem fakturu. I one su me gledale za ono da pustim faks. I ja sam video da ne pričam istim jezikom i rekao sam, mada vi ne znate šta to znači, pa sam im objasnio šta je faks, zamena za ovo sada što je mail. A ne fakultet. Tako je. Ne žargonski fakultet. Tako da već tu se pokazuje ono, a to je samo 30 godina, ajde kažem, razlike, ne 300 godina, nego 30 godina je za istoriju ništa realno, ali veliki disbalans u diskusiji i u priči. Tako da, eto, moj put karijere je bio takav da sam krenuo ono kao referent i što je super bilo, sam učio posao od nule. Probio se, dobio šansu, nekad iskoristio, nekad nisam, ali sada gde se nalazim, jako sam zadovoljan tim svojim karijernim putem.
načinu koji sam se iškolovao i kako sam posle kroz posao prolazio, nikad nije to išlo samo uzlaznom linijom. Ja uvek kažem da su i život i posao kao EKG. Ko nikad ne doživi pad, po meni treba da se zamisli, zapita, jer možda ga čeka iza ćoška. Mislim, ne treba namerno da padne, ali mora da bude uvek na oprezu da je nemoguće baš da uvek sve ide uzbrdo. I obrnuto, ako ide sve nešto dole, ne treba da čovjek upada u depresiju i neki down, nego da veruje da iza kiše dolazi sunce, tako da uvek bude optimista. I evo, već sam 11 godina u Generaliju, jako sam srećan onim što radim. Uživam u poslu i dalje imam osjećaj u stomaku kad krenem na posao jako pozitivan i to me onako vozi, što se kaže, žargonski u Z generaciji kada se izjašnjava na taj način. Tako da, eto, zadovoljan sam trenutno i svojim privatnim životom i poslovnim životom. A sad koliko imaš godina? 53. 53 i... Punim 54 ove godine, da. 53 godine. I osjećaš se kao... Počnem se, ono, verovatno, što kaže Karić, 20 godina mlađe i to. Samo ne mogu to da promenim u, kako se kaže, u onoj krštenici, ali duhom i telom ne osjećam te svoje godine. Mada to nije ni bitno. Osjećam se tako kako ja sam u trenutnom, imam troje dece, tako da me to još više podmlađuje. Ja sa moje tačke gledešte ti kažem, tek nastaje najbolji period tvog života. Ja sam sa 58 godina prvi put se penjao u životu na neku planinu i to sam išao na Himalaju, osvojio jedan od vrhova 6200 metara, tako da još si mlad dečko. Hvala Ivane. No, hvala. Generacija. Da, generacija. Hvala Ivane. Mašo, sledeća, izvini, koliko imaš godina? 37. 37. 38. I kakva je tvoja životna priča? Pa moje iskustvo je manje raznoliko, ajde da kažemo, nego Draganovo. Pa normalno, zato je on direktor. Ne samo zato, nego zato što sam od početka i od uvek u Generaliju. Ja sam završila fakultet 2007. Fakultet organizacionih nauka. Naravno, tad me HR uopšte nije interesovao. Htjela sam marketing, pa sam na fakultetu još shvatila da možda to ipak nije opcija. Pa sam onda htjela financije, a onda krenula ekonomska kriza i na kraju slučajno na oglas se prijavila, došla u rekrutaciju i selekciju 2008. Prvi posao, sad se podsjećamo kako je Dragan pričao, šta to beše. To je bilo pozivanje kandidata, gledanje biografije, jedno uživanje, svaki dan testiranje, intervjui, verovatno Dunja zna. I tako u HR-u, evo godina za godinu, 14 godina tu od 2016. sam na poziciji direktora Direkcije za ljudske resurse i organizaciju. Iste godine i Dragan postao CEO, tako da mogu da kažem do te 2016. poslednjih 5 godina mi onako udruženo radimo na kulturi kompanije, na brizi o zaposlenima i nekako nam je to zajednička misija i tu smo potpuno tim. Usklađeni. Eto, ja često kažem da Generali biste to virala, ne znam kako još uvek nisam, koliko volim kompaniju, onda me kolege zezaju i kažu pa zašto nisi vidjela ništa drugo, jer nisam menjala. Umeđu vremenu sam samo bila u Milanu na nekom internacionalnom assignmentu u Generali grupi i to mi je stvarno bilo veliko iskustvo. Prvo život preko, samostalan, novi tim, novi način rada i nekako grupa koja je centar svih događanja za nas u Generaliju. Tako da, eto, sada uživam u svom poslu, imam tim od preko 30 ljudi i nekako se trudimo da zajedno kao veliki HR kreiramo to i zadovoljstvo i brigu o ljudima i da se ta atmosfera osjeti među svih 1800 zaposlenih koliko ih imamo. Ne znam da li tvoja generacija čula za Tita. Verovatno je. Jeste, ja sam prva generacija koja nije pionir. Dobro, znači, ali Tito je imao jednu rečenicu koju često citiram, to je čovjek je naše najveće bogatstvo. Ali isto tako najteže raditi sa ljudima. Je li teško raditi? Pa ja ne mogu kažem da je teško, mogu samo da kažem da je lepo, iako ima normalno izazova, ima i teških trenutaka, ali cilj je da se uvek nekako završi dobro. I na tome težimo i mi i ljudi kad prepoznamo tu zajedničko, da kažemo, ne mogu da kažem ni interes, pre bih rekla zajedničku vrednost, onda nekako sve bude okej. A koja je zajednička vrednost koja vas tu identifikuje? Pa, ja volim iz HR-a da kažem da to zaista je jedna velika briga o ljudima ukupno. Ne samo o njihovoj dobrobiti, često se spominje reč well-being, nego generalno u ukupnom zadovoljstvu, energiji koju imaju na poslu i ne samo na poslu. Znači, mi kad pričamo, mi kažemo
Nama je važno da ljudi budu u životu srećni. Ja zato volim kad Dragan kaže na kraju srećan sam i u životu i na poslu. Nekako verujemo u to da nema razlike, posebno sad sa ovom pandemijom i kako se spojio posao i život. Više nema balansa, to je neki blending pre svega. I nama je važno da čovek ukupno kad podvuče crtu bude srećan. Na ovo privatno manje možemo da utičemo, ali možemo da utičemo da svojih 8 sati uživa u onome što radi i da ga to ispunjava i da dolazi sa osjećajem onim u stomaku koji pokreće na novo i na više. A kako ste se oporavili posle ovih silnih lockdowna i rada u kući? Znam da kod mene u mojoj agenciji Komunis mi smo imali dosta veliki problem jer rad u agenciji traži grupnu interakciju i ljudi su bili presrećni kad su mogli da se vrate zato što je mnogo toga se lakše radi u grupi. Kakve su vaše iskustva? Tu sad imamo jedan paradoks, ajde da kažemo. Znači, mi smo radili svi od kuće, naravno, kad je bio lockdown. Onda smo rekli, od sada imamo apsolutnu fleksibilnost, nema ono smena da ovaj radi 3 dana, 2 dana. Radite kako god mislite da treba, da to sve bude okej i da budete bezbedni, da se ne zaražavamo, naravno, na poslu. Kad je sve sad prošlo, ajde da kažemo da je u ovom trenutku i da se nadam da je prošlo, mi bismo voljeli da smo se više vratili. Ali s jedne strane, nećemo da kažemo ljudima vratite se, sad propisujemo novo pravilo, želimo da ta sloboda ostane i da živi. S druge strane, ljudi koji su navikli da rade od kuće sad se teško vraćaju, a ono što čini paradoksalnu situaciju jeste da se osjećaju diskonektovano. Znači imamo situaciju da čovjek radi od kuće stalno ili gro vremena, osjeća se diskonektovano, a ima težinu da se vrati. Verovatno da sve druge elemente u svom životu posluži da one funkcionišu kao nekada kada se radilo iz kancelarije. Tako da smo videli, imali smo skoro i anketu o, ajde kažemo, zadovoljstvu zaposlenih, to radimo svake 2 godine. Tačno se vidi da populacija koja je obeležila da radi od kuće 4 ili 5 dana, da je nesrećnija, nezadovoljnija. Sad možda je nesreća teška reč, ali je nezadovoljnija od onih koji dolaze 1 do 2 puta nedeljno. Tako da sad imamo i dilemu na koji način da privolimo ljude da se vraćaju u nekom ritmu, a da to ne bude pravilo koje mora da se poštuje. A da opet vratimo konekciju. U to ime želimo, jedva čekamo da se ponovo okupljamo na nekom team buildingu, na nekom sportu. Toliko nam to fali. To je, ovo u kancelariji i Teams neke stvari reši. Ali ovo neformalno, kad se popije piće, kad se nešto proslavi zajedno, kad se trči na onom polumaratonu ili šeta trka zadovoljstva, to pravi ovu energiju i potrebu se istetovira Lavić. Evo sad imamo na kome svet postaje. Velika odgovornost. Dunja, kaži nam svoju priču. Pa, ja sam nekako... Koliko imaš godina? 26. Da kažem, mnogo sam srećna kad sam saznala da ipak pripadam Z generaciji, jer volim tako da se osjećam. Gornja granica, ali tu sam. Moj put negde je, još u gimnaziji sam negde shvatila da želim da radim sa ljudima i da je to ono što me interesuje, ali naravno kao i svaki predstavnik Z generacije imala sam širok spektar interesovanja, imala sam i neku krizu, išla sam i kod psihologa koji me negde usmerio šta je ono negde gde bih se ja mogla pronaći. Tako da sam odlučila da upišem psihologiju na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, zato što su mi tamo bili prijatelji i onda sam se odlučila da ipak ostanem u tim mojim vojvođanskim krajevima. Tamo sam se na 4. godini usmerila na poslovnu psihologiju, odnosno HR, i na masteru takođe. I dodatno se sada edukujem za rept psihoterapeuta pored toga, kako bih mogla negde da radim i jedan na jedan sa ljudima psihoterapiju. Pored toga, negde iz hobija mi je novinarstvo preraslo u još jedan posao, tako da radim 2 posla. Pre 5 godina, kažem, sada trenutno radim kao novinar u emisiji Balkanskom ulicom i znam da negde kada kažem ljudima, oni se zbune kao pa kako sad te 2 profesije potpuno su različite, međutim malo kada se razmisli, uopšte nisu različite. Jedna i druga se bavi ljudima, ljudskim ponašanjem, emocijama, ličnošću i ja negde mislim da svaki psiholog mora da bude dobar novinar, to je da zna da postavlja dobra pitanja. Isto tako mislim da dobar novinar mora da bude dobar psiholog da bi znao kako da pristupi ljudima. Tako da, eto, to je neka moja ukratko priča za sada. Ja mislim da ima, da tvoja profesija ima dosta, nažalost ili srećom, veliku budućnost. Nedavno sam čitao izveštaj o stanju nacije, što je Savez psihologa, mislim, tako se zove, Srbije radio.
i gde ukazuje na vrlo, društvo psihologa, tako, ukazuje na vrlo tešku situaciju, s obzirom da 30 godina živimo u jednom vrlo nezgodnom periodu. Jeste. Periodu neizvesnosti. Neizvesnosti, pa smo se na tu neizvesnost na neki način navikli, svako od nas napravio neki modus operandi, način života kako raditi i opstati. I onda nam je došlo neki nevidljivi neprijatelj, a to je ova korona, koja nas je totalno sludela. Jel se baviš tim stvarima? Bavim se i negde kada sam upisivala psihologiju, uglavnom sam nailazila na komentare, jao, nemoj to, pa neće biti posla, ko još ide kod psihologa, mi smo... Da, bilo je poprilično onako nekih nepodržavajućih stavova, ali međutim, sad mi se čini da nije tako. Naročito negde među mojom generacijom, da to više nije tabu, nego je, da je to čak stvari neke lične higijene, da su ljudi zaista počeli to tako da smatraju i da negde i to gledaju kao na svoj neki lični razvoj. Tako da, i mislim da i korona svakako negde, eto, nažalost, ali i pomogla u tome da ljudi shvate da zaista ne mogu sve sami da rešavaju i da je negde dobro popričati i sa nekim stručnim licem. To znači da citiram Boru Čorbu, ko ne poludi nije normalan. Otprilike. Dobre, sada ja kao razredni ovde, pošto sam najstariji, ja sam u ovoj generaciji koja odlazi u fade out. Ja imam 67 godina i Ali nemam bore da to i dokažem. Znači, ne, sada je ovo pošto... Tako se kaže pošto na reklami, slična mi je priča kao i Dragano. Ja nisam znao šta ću da studiram u životu. Bio sam hodajući hormonalni poremećaj u srednjoj školi. Apsolutno me ništa nije interesovalo, osim devojčica, dobro zezanje. I onda sam bavio sam se fotografijom i dobio neke nagrade čak za neke planinske predele. I onda sam bezuspešno pokušavao devojčice da ubedim da je akt vrhunac emancipacije, tako da slika uglavnom mrtve prirode i za povlastice. I onda sam to, vođen tom logikom, rekao, ako ja kao fotograf tako lepo mogu da pričam sa njima, filmadžija je bog. I onda sam otišao na prijemni ispit, gde su se tri kandidata su se primala. Ja sam hteo da studiram kameru. Bilo nas je 200. I tu sam propao i da ne bi otišao u vojsku, upisao sam ekonomiju, zato što mi je ekonomija bila blizu, jer ja sam stanovao na Zelenom vencu, a bio sam loš đak i onda nisam mogao ništa da se upišem na neki fakultet bez prijemnog, tako da sam od 1000 primljenih po rangu sam 951. Dovoljno. Dovoljno je. I onda sam nisam nešto išao na fakultet, moram da priznam, ali sam shvatio da mogu da taj završim fakultet gdje sam započeo. Čak sam onda, za vreme dok sam studirao, radio sam kao turistički vodič. Ja sam hteo da imam svoju lovu, tada se dosta putovalo. I mesecima sam provodio po raznoraznim destinacijama i baš mi je bilo lepo. Ali sam morao da završim, jer kad započnem da završim, pa sam onda završio. Imao sam čak i prosek 8-8, znači, iako me jedini predmet koji mi interesuje bilo socijalna psihologija. Sve ostalo sam onako morao i onda sam, pošto su imao neke ponude za poslove, a stvari hteo sam da radim u JAT-u kao steward kad završim fakultet. Znači, bio sam ovako dosta moronski orijentisan. Ali morao sam da idem u vojsku da bi se zaposlio u JAT-u, pa sam bio u vojsci. Pa sam bežao, pa sam bio u zatvoru. I onda jedini način da pobegnem iz zatvora, kasnije kad su me pustili kući, je bilo da se prijavim na konkurs. I tako sam se, na prvi konkurs koji sam se prijavio, to je bio neki Jugoslavija Publik, Zavod privredne komore Jugoslavije za ekonomski publicitet u inostranstvu. Došao sam, bio sam primljen i našao profesiju koju se bavim preko 40 godina, reklama. Tako da to mi je neka priča. Da stvar bude interesantnija, ja sam počeo da predajem na fakultetima raznim i završio sam karijeru kao profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, ono što sam hteo da upišem, tako da sam tamo završio postdiplomske studije. Tako da je to jednostavno vrlo
ludačka neka priča, kao svako od nas što ima. Znači, ja sam bio, moram da priznam, debil po pitanju, nikad nisam znao šta hoću. Znači, to je, ja se divim Novaku Đokoviću koji sa 5 godina zna, hoće da bude to. Ja sam pojma nisam imao, ali sam jednostavno non stop nešto radio, non stop sam se borio da nešto postignem u životu, neku svoju nezavisnost. I to je recimo nešto što me vuklo. Tako da, drugo što sam primetio da dosta stvari tretiram kao igru. I kad se igraš, onda imaš pravo i na neuspeh. I to je recimo, jer kad si onako zagrižen 100%, onda kada ne uspeš, onda je užasno teško da preživiš to. To me je sprečilo da postignem nešto više, ali opet uživam u nekim stvarima kao i vi svi što ste rekli. Ja obožavam svoj posao i to mi je neka vrsta mentalne gimnastike. A sad sam pod stare dane, pre 2 godine, ušao u novi neki pravac. Imam neku emisiju koju vodim. Tu su me naterali prijatelji da Željko Joksimović mi je, kad je napravio televiziju, zvao da napravi neki šok. Ja kažem, kakav? On kaže, osmisliti, imamo fenomenalnu scenografiju. I onda sam iz muke da govorim sa ljudima kao brendovima, tako da se to zove šta sam tebi, ko sam sebi. Mm-hmm. Imamo preko 6 miliona pregleda na YouTube-u, što je dosta. Tako da, mlad sam, znači, perspektivan i tako dalje. E sada, da vidimo, znači, ja mogu da još nastavim, pošto sam jedan moderator, onda sam mogu ponovo sebi da... Da, nešto, ili ja da te pitam. Ajde, pitaj mi. Da li bi Ivane nešto promenio iz ove perspektive kroz taj tvoj razvojni put koji si sad ispričao? Čekaj bre, ja postavim pitanje, ovo je teško pitanje. Kažeš ne bi i završiš, bude lak odgovor. Pa ne znam, znači ja sam plitko uman, nisam onako duboko uman da se preispitujem šta te stvari, da, nego jednostavno idem kroz život onako i radim stvari koje volim. Ali opet da završimo taj neki deo predstavljanja, mislim da mogu da vam ispričam jednu priču iz života. Vezano za godine. Znači, tako da. Kako godine idu, nek vam starac Fočo sada ispriča kako godine idu. Ja kad sam punio 60 godina, to je onako psihološki bilo onako, čekaj, 60, to jao čoveče, znaš, ono, šestica se pojavljuje. A ja imam 4 dece i sin mi je tada bio drugi razred. I sad on je bio u tom periodu koliko ima 8 godina, 9 godina, gde se oni međusobno takmiče. Ja imam 9,5 godina, 10. Ima jedan matorac od 11 godina, on im je bog. I sad on meni onako doručko i kaže, jao tata, koji si ti car? Ja mislim da si ti najstariji tata u razredu. Ja kažem, dobro, ne u razredu tata, ti si u školi najstariji tata. A neki mu ne prijete, Đorđević, kaže, od Đorđevića ni deda nema 60 godina. Ja kažem, dobro, nemoj mi više. Ali ti hvala, dobro je bilo. I kaže, kada si ti rođen? Ja kažem, ajde sada pokušaj, izračunaj. Znači, to je ta priča. I sad on nešto gleda, računa. Kaže, pa ti si rođen pre 2000. godine. I još si živ. Tata care. Tako da, te godine su pred vama. I sada da možemo da otvorimo sledeću neku grupu pitanja. Da li postoji neka... Kako sarađuje generacija jedna sa generacijom drugom? Ovde smo tu, vas dvoje radite i koliko ja vidim, postoji odlična hemija u tome. Koje su prednosti, s kojim ti imaš generacija voliš da radiš? Pa sa svim. Mislim sad kao sa svim. Osim ovim koji su već otišli u penziju. I sa njima. Ali mi imamo, baš se ponosimo time i ova tema nam je dobro došla, ali mi imamo u kompaniji raspon od 18 do 74. Znači, kod nas rade i penzioneri. Mogu i to da se prijavim. Normalno. već vidim dve nove osobe u timu. Ali je lepota toga što imamo, na primjer, baš sam gledala malo statistiku, imamo 6 timova i to velikih timova koji imaju zastupljene sve generacije, baby boomers, X, Y, Z, što je fenomenalno. Znači, imamo 6 velikih timova i to su timovi u prodaji, u marketingu, u IT-u imamo sve generacije.
Što nekako jeste dokaz da smo mi shvatili sad spontano, ne kroz mnogo učenja, da ljudi dobro sarađuju kada su različiti i da tu ima dosta prednosti. I tačno mlađa, ako govorimo o godinama, mlađi uče starije novim tehnologijama, društvenim mrežama. Znači, mi imamo 500 ljudi koje zovemo digitalni agenti. Oni objavljuju svaki dan na društvenim mrežama neke postove o Generali o svom poslu. Među njima je polovina koji nisu Z i Y, što je fenomenalno, što znači da i on, ali oni to uče od mlađih. U tom kontekstu lepo sarađujemo i mogu da kažem da negde i kada biramo kandidate, da stvarno nikada ni ne dobijamo ni od timova, ni od menadžmenta neki zahtev da je mlade. Ovako, stvarno nam je bitno ono iskustvo, energija, uklapanje u kulturu, na kraju dođu godine. Ima naravno ovih trendova da se sa CV-eva brišu godine, pol, slike. Još nismo nekako ako ušli u tu fazu, prosto zašto nismo ni videli da imamo problema. Kad vidimo da imamo od 18 do 74, ne vidimo da je tu neka, ajde kažemo, da je neki izazov. Tako da mogu da kažem da lepo sarađujemo i da ta hemija dobro funkcioniše među svim generacijama. To je barem moje iskustvo. A Dragana, reci mi, da li postoje različiti stavovi u različitim generacijama vezano za osiguranje? S obzirom da osiguranje je vrlo jedan specifičan biznis. Da. I ima dosta elemenata gde i predrasude neke i stavovi o životu se ukrštaju u tome. Iz ugla nas kao zaposlenih ili iz ugla kao klijenata? Da. Pa, aj sad da ne bi mnogo slušali nas naši zaposleni pa znaju te cifre. Osiguranje nije razvijeno u Srbiji. Kad kažem da nije razvijeno, to znači da 4 puta, što je mnogo, je zaostalije od nekih srednje razvijenih zemalja iz Evrope, a još više od onih visoko razvijenih. Ali to vremenom dolazi sa platežnom moći stanovništva, ali i sa kulturom razumevanja osiguranja. I mi često kažemo, kad pričamo s ljudima, da osiguranje ne sprečava štetni događaj, jer da je tako, ceo svet bi bio osiguran, niko sebi ne želi štetu, ali ublažava štetne posledice. Što opet kad se priča i te kako može da uđe lako u glavu nekome, tako? Kaže, aj bar da mi ublaži ako se desi. I sad, generacijski gledano, ja lično imam dosta ljudi koji mene zovu, me poznaju, pa ne idu do onoga, oni me znaju privatno, pa ne razmišljaju da li sam direktor ili nisam, što je meni stvarno okej. I zovu me da mi kažu, ja bih ga kupim ili za firmu ili za mene lično ta neka osiguranja, kome da se javim. Znaju da neću ja da im to prodam, pa onda ja to usmeravam dalje. I nekako se pokazalo da mlađe generacije to lakše razumevaju, što je meni super pokazatelj za budućnost. Jer mi zavisimo od buduće generacije koje dolaze. Ne zavisimo od moje i od tvoje generacije koja čak i da hoće se kupi neko osiguranje, kako se kaže, isključena iz mogućnosti o nekim tablicama i drugim stvarima. I mi čekamo novu generaciju koju dolazi, i mlađu od Dunje, koja treba svesno da priđe tome. I zato mi naše zaposlene i obučujemo da budu savjetnici, a onda prodavci. To je mnogo važnije. Da bude savjetnik nekome s kim priča, da mu pojasni i približi zbog čega bi on trebao da kupi osiguranje. Da ga uzme i da ga osiguranje... Ja kažem, kupite policu i zaključite je u neku policu i nikad nemojte da je gledate. Jer mi prodajemo proizvod koji realno ljudima ne treba. Baš kažem, ja sam prošao dosta u svojih 30 godina karijere i prvi put kad sam došao u osiguranje sam rekao, Bože, da li je moguće da mi prodajemo proizvod koji ljudi i kad ga kupe ne žele da ga koriste? Što je apsurd. Apsurd. Ja rekao, kako ćemo mi to da uspijemo? Baš ja sam došao s druge strane, nisam ono još uvek zatrovan izrazima osiguranja i tom navikom iz osiguranja. Jer sam došao iz industrija drugih i rekao sam, pa ja sam sve što sam do sad radio napravio i ti imaš proizvod. Ivane, kad napraviš, jedva čekaš da ga drugi ljudi koriste. I drugi ljudi kažu da, kad mi je neko nešto napravio vezano za reklamu, jedva čekam da puštam da ljudi to vide. A mi prodajemo proizvod koji čoveku treba da pomogne ako mu se nešto desi da nema finansijskih posledica. Ali opet bi voleo da je nikad nije upotrebio tu istu polisu. Tako je to baš apsurd i mnogo je teško. Ja se uvek divim našim zaposlenima koji rade u prodaji za svaku policu koju su prodali. Za svaku policu koju prodaju, to je nadčovečanski napor u zemlji koja je nerazvijena, slabo platežno imućna, da može to da plati, ne razume osiguranje, sve vi to trebate prodati. Ja dosta često kažem,
Naisto mi čoveka koji se ujutru probudi, ono protegne se, popije kafu i kaže e, idem da kupim osiguranje. A nabrojat ću vam svakakve proizvode od cigare da zapali, kafe da popije, ode na u pozorište, ode na sport, da ima potrošnju na sve strane, da ne pričamo o šopingu, što čoveku treba i tako dalje. Tako da, u tom razgovoru neka lepa stvar je da mlađi ljudi, mlađe generacije nekako otvorenije idu ka proizvodu osiguranja nego neke srednje, ajde da kažem, i starije dobi, što sad za njima ne možemo, baš mogu da trčimo, ali možemo za ovim drugima. Kompanije su, na primjer, visoko svesne o potrebi osiguranja. Kompanija da imovinski da se osigura i svoje zaposlene vezano za zdravlje ili penzije. A pojedinci još uvijek u Srbiji nemaju tu svest. Mi smo, ja se sećam, svoje vremeno radili reklame za Cepter osiguranje. I radili smo neka istraživanja gde su ljudi jednostavno imali čak i stav, toga se sećam, zbog malera neće da se osigura. Da, pa nama, evo, nama prodaja kad priča, dosta ljudi ono, kako ono, cupka u mestu i viče pu, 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 pomeri se s mesta, one, ne znam, baš... Smo mi radili reklame, se sećaš možda sa Buletom Goncićem. E, da, tako je. To su najbolje reklame yes. smo radili. I te stvari danas postoje, ali to ljudi ne rade u šali, nego oni su ozbiljni kad to kažu. Veruju. Zašto mi mračiš, to su izrazi, zašto mi malerišeš, pomera se s mesta u toku razgovora, ono, prodajnog sa stolice na, ne znam, pojma, samo da mu se ne desi nešto loše. I onda mnogo je teško u takvom nekom ambijentu, u takvom nekom razmišljenju, ovo čime se mi bavimo uopšte prodati. Ali kažem, evo, mi smo stvarno najuspešnija kompanija zahvaljujući ljudima koji rade u našoj firmi. Dunja, kako ti sarađuješ među generacijama? Pošto ti kao psiholog treba da pomogneš nekome ko je stariji od tebe. Jeste. Da li ima problema u prihvatanju saveta? Pa, generalno, mnogo je lakše raditi sa mlađim ljudima u tom smislu, zato što smo mi negde podložni promenama. I negde i naša generacija je otvorena za promene, sve se stvari brže menjaju i mi smo odrasli u takvom okruženju i negde je nama to prirodno. Dok već kad radimo sa nekim, da kažem, starijom nekom klijentelom, dovoljno su oni motivisani za promene, ali naravno da tu postoji otpor, jer dugi niz godina rade po jednom te istom obrascu. Tako da, definitivno da postoji. I kako to rešavaš? Pa samo sporije. Ali u suštini se rešava se i to. Nema ono, ti će mi kažeš nešto i... Pa nema. Zato što stvarno kada neko dolazi kod psihologa, onda je on već negde motivisan da želi nešto da promeni i shvata da ne ide više tako kako je išao i da udara u zid već neko vreme i da je spreman da usvoji neki novi obrazac ponašanja. Dobro, znači to su sve vrlo optimistički odgovori. Na mladima svet ostaje, nove generacije su drugčije, Bogu hvala, nego mi. Tako da idemo napred. E sad, da sebe ne bi pitao, ja predlažem da pogledamo ovaj filmić jedan i da onda nastavimo razgovor. Glavne vrednosti, odnosno odlike, kako god ove generacije, su optimizam i entuzijazam i angažovanost. Ovo je generacija koja je najveći konzument tradicionalnih medija. Ono što je vrlo bitno za našu generaciju i možda što nas odvaja, uvek ćemo reći čujemo se telefonom. Ova generacija voli timski duh, ali najviše voli sastanke uživo. Generaciju X koju predstavljam, trenutno predstavljaju zreli ljudi koji se nalaze po meni u najboljim godinama. Sa jedne strane imaju dovoljno energije, a sa druge strane su dovoljno iskusni. Živimo u svetu digitalne transformacije gde naša generacija mora da se prilagođava vrlo čestim, a neretko i prebrzim promenama u tehnologiji. Mislim da je glavna odlika naše generacije da smo uporni, da smo vredni, ambiciozni, da smo inovativni, da smo dobro tehnički potkovani, da smo spremni za promene i da im se brzo prilagodimo i recimo, ajde kao neka negativna naša osobina, da smo možda u momentima previše brzi i nestrpljivi. Glavne odlike naše Z generacije su to što nam je od malena internet dostupan
svakodnevno. Navikli smo da sve informacije bukvalno dobijemo u sekundi. Živimo u vremenu kada je jako teško odvojiti privatno od poslovnog i smatram da je stvarno najveći privatni uspeh ako uspemo da ostvarimo oazu mira i spokoja u društvu dragih ljudi. Trajati sve ove godine, iako su mi i saradnici i klijenti pripadnici različitih generacija. Za moju generaciju mislim da je poslovni uspeh su neke vrlo ovako konkretne stvari, nekakav menadžerski ili rukovodeći položaj, zatim priznanje u kolektivu u kom radi i u društvu, dobra primanja. A privatni uspeh su pre svega deca, znači uspešna deca, ono, dobro u školi, dobri sportisti, dobri umetnici i naravno rešeno čuveno stambeno pitanje. Pored toga svakako volimo da imamo ovako i vreme za hobije, za putovanja i za nekakve druge korisne ovako društvene aktivnosti i događaje. Po mom mišljenju, poslovni uspeh je kada na posao dolaziš bez gorčine i kada sa posla odlaziš sa saznanjem da si nešto uradio, da si nečemu doprineo i kada sa posla odlaziš zadovoljan. A privatni uspeh je da imaš kome da se vratiš. E sad, to ne mora da bude porodica ili prijatelj, zavisi ko kakve afinitete ima. Nekome je okej da se vrati i u tišinu i meni bi nekad bilo okej. Za mene je taj neki poslovni uspeh da imam danas sutra neku bolju poziciju u kompaniji, da imam super, tačnije cool atmosferu u ekipi i da imam naravno dovoljno sredstava za sve to kako bi mogu i svoj neki privatni život najnormalnije da uskladim s tim. Privatnim uspehom bi smatrao to da danas sutra imam dovoljno vremena nakon osmočasovnog radnog vremena za porodicu, za prijatelje, devojku, trening. Ja mislim da je to kao prvo briga o zaposlenima, usklađenost privatnog i poslovnog života, kultura negovanja različitosti, transparentna komunikacija i prijatan poslovni ambijent. Karakteristike koje odlikuju ovaj jednog dobrog poslodavca je pre svega da je firma poštena i ugledna. Firma treba da bude društveno odgovorna sa velikim osjećajem za ekologiju i samoodrživost. Zatim da bude pravična u svakoj situaciji prema svima, da prosto se te različitosti u kojima upravo govorimo da se poštuju i prihvataju. Zatim da bude uređena, da ima jasno iskazana pravila, da brine o zaposlenima u smislu da je zaposlenima omogućen lični profesionalni razvoj i da zaposleni tu firmu doživljavaju kao jednu drugu kuću i da istovremeno može i više generacija da radi u istoj firmi i svakako da primanja koja se ostvaraju u firmi omogućava jedan kvalitetan život. Po mom mišljenju, dobar poslodavac neguje različitosti kod svojih zaposlenih, zatim omogućava njihovo stalno napredovanje i edukaciju, a ne sputava ih u tome, omogućava zdrave uslove rada i zdravo radno okruženje, pruža mogućnost za napredovanje i poštuje, recimo, ili pravi balans između privatnog i poslovnog života. Za mene su tih pet osobina dobrog poslodavca. Prvo da poslodavac ima empatiju prema zaposlenom. Druga stvar je da je radnik samostalan. Treće, da je to što radnik radi ispraćeno sa zadovoljavajućim financijskim zahtevima. Četvrta stvar je da ekipa u kojoj zaposleni radi bude dobra. A peta osobina je da mi poslodavac omogućuje da imam balans između privatnog i poslovnog života. Zahvaljujući mladima, najčešće sam ili uveliko sam u trendu sa novim dostignućima, odnosno novim tehnologijama. Oni su stvarno uvek tu i spremni su pomoć. Iz mog ugla gledano, novije generacije su možda i suviše brze, što implicira da ponekad možda i prave greške. A iz njihovog ugla gledano, ja sam sigurno suviše spora i detaljna. Saradnja je jako dobra, mi smo svi tu jedni drugima potrebni, svako sa svojim ovako nekim iskustvom i prednostima. S jedne strane, jedni imaju više energije,
i brži su, a s druge strane imaju manje strpljenja i onda nekako ta zajednička neka sinergija ipak na kraju da dobar rezultat. Ja sam u svom dosadašnjem radu uglavnom imala priliku da radim sa ljudima koji su stariji od mene i od njih sam naučila i sve vreme se trudim da učim kako da budem strpljiva, kako da napravim razliku između veličine problema i da shvatim da nije svaki problem podjednako veliki i naravno da shvatim i da je svaki problem rešiv. Onda to neko njihovo životno iskustvo je meni dragoceno. A što se tiče mana, opet ne bih rekla da je to mana, to je jednostavno neka generacijska karakteristika, da se oni možda malo sporije naviknu na promene. Što se tiče mlađih kolega, meni su oni potpuno super, oni su ambiciozni, hrabri, oni kažu šta misle, nemaju to neko ustručavanje koje ja imam, ujedno to može da im bude i mana. Ajde, što se tiče mana, nije mana, oni su jednostavno neiskusni, a to nije mana, to će steći s godinama. Pa kao prednosti bih naveo što od njih, faktički i od starije generacije, možemo dosta toga da naučimo. Da li je to razgovor s kolegama, da li je to neka njihova disciplina, jer su oni faktički drugačije odrasli od naše generacije. Što se tiče mana te generacije, ja to ne bih nazvao kao njihovom manom, nego kao našom prednošću. To je zato što je naša generacija odrasla na internetu, a njima je internet dostupan tek od srednjih godina njihovog života. I faktički sve što mi očekujemo da neko zna od starijih generacija, uglavnom i nije tako. Ja bih naveo da je to razmjena iskustava između te dve generacije. Znači koliko oni nam dobrog mogu da donesu, ja očekujem da toliko dobrog i mi njima možemo da donesemo. Odgledali smo film, smejali smo se malo, je li tako, na neke stvari i svako sebe preispituje šta je to. U međuvremenu, verovali ne, došlo i pitanje gledalaca, neko nas gleda i sluša, tako da to je hvala i gledalcima i slušalcima. I kaže, da li je teško uskladiti rad različitih generacija u timovima? Ako jeste, šta je po vašem mišljenju najvažnije da se te razlike premoste? To je za... Evo ja ću prvi, sada ne bude ono da... Lepo je pitanje. Maša je malo pričala o tome. Ja mislim da su tu ključna stvar koja rešava bilo koje prepreke je slušanje jedni drugih. I onda mislim da se dolazi do rešenja. Jer ako se dobro ne sluša sagovornik i ako se čvrsto veruje u svoju poziciju, u svoj stav, gleda se kroz njega ono, ne mislim slušanje u smislu kao pažljiv sam dok neko priča, ne, nego baš slušam šta on priča i pokušam da prispitam onaj moj stav. I ako bi svako u krug na taj način pristupio, pomerilo bi se kod svakoga ono svoje, ja kažem, kad su u rovu, treba izaći iz rova, onda pričati, vratiti se i onda reći, ajmo sad vidimo da li smo dalje ostali tu i smo se približili jedni drugima. Tako da mislim da je lek za te stvari, ako uopšte dođe do tih prepreka u komunikaciji međugeneracijskoj, pažljivo slušanje, prispitivanje stava iz ugla sagovornika s druge strane kako šta misli i onda se mogu naći neke zajedničke tačke. Jeste, slažem se i negde bih dodala čak i pokušaj da se staviš u te tuđe cipele i da negde razumeš zašto je neko odreagovao ili postupio na način na koji je postupio i negde ćemo onda lakše premostiti te razlike između nas. Kada znamo odakle polazi ta osoba sa druge strane. Evo ja da dodam, ima možda jedan recept koji može da se primeni, a to je uzeti kao premisu rečenicu ili stav ljudi su fantastični. Naravno, ima u zagradi bez obzira na pol godine i sve. Ali ako krenemo sa tim da su ljudi fenomenalni i fantastični, onda dolazi i slušanje, naravno premisa slušanje, poštovanje i uvažavanje da bi se uopšte taj most stvorio. Ali kad krenemo iz toga da je svako fantastičan zbog onoga što jeste i udubimo se u ono što on ima da pruži, nekako automatski se ruše sve one druge predrasude ili ono, šta si, malo pre smo pričali šta ti mala ima da mi kažeš, šta ćeš ti mene da učiš ili ja ovaj nema pojma, ima 100 godina. E nekako kad se udubimo i upoznamo ljude sa tom premisom da su oni fenomenalni, nekako se onda i te potencijalne diskriminacije ruše i nestaju. Da meni malo to zvuči, ja verujem da su ljudi dobri, znači definitivno to je neki moj životni stav
I međutim, ovo kako ti kažeš, to mi malo suviše onako izgleda life coachovski, kao ja je, happiness, love i tako dalje. I malo mi je udaljeno nekog realnog života. U generaliju nije. Da, ovdje već je to sve proleće. Slažem se, u životu moguće, ali mislim da ta, nema veze da li je istina ili ne, ali da pretpostavka pomaže, otvara most saradnje, otvara slušanje, uvažavanje pre svega, pre one blokade, ma sad će onda mi kažu tu 100 godina radi isto. Znači nekako ako krenemo sa tim, on je sigurno, evo da dodam, da ispravim, da pokvarim tu filantropsku misao, u nečemu je fantastičan, sigurno. Jest. I mislim da ćeš se složiti sa mnom. Negde kada postoji konflikt, mi onda krenemo ili sa obezvređivanjem sebe u tom konfliktu ili sa obezvređivanjem onog drugog. I onda razumemo dakle je ta premisa, ljudi su fantastični i negde će onda i to obezvređivanje biti manje i opet moći ćemo negde da nađemo dobro rešenje. Mislim da to iz toga u stvari polazi. Pa ja mislim da to, ljudi su fantastični, možda se prevede, ali i on isto želi koji ja dobrobit ovoga o čemu pričam. Ja tako i kad razgovaramo o bilo kojim temama s nekim, ja kažem, iz istog ugla kreće kao ja da reši ovo na najbolji mogući način. To je možda Ivane zamka što kažeš, nisu ljudi isti i ne može se generalizuju stvari. Ali ja lično krećem od toga. Ne krećem nikad od toga, on misli loše ome, zato će iz određenog ugla da minira ovu priču, nego kao smatram isto želimo iz različitih uglova i različitim alatima. I onda vidimo koji su to alati da razmenimo mogućnosti i da dođemo do cilja. Tim pristupom se, ono što kaže Maša, spajaju mostovi, ruše barijere, bodljikave žice koje svako treba da prođe da bi stigao do nekog cilja. Tako se mora biti u glavi otvoren da bi se te stvari rješavale. A mogu ja nešto da kažem? Pošto me niko ništa ne pita. Pošto me niko ništa ne pita, da se zamislimo da ja sam sebe pitam. Ja recimo, kad sam postavljao ovako inteligentna pitanja, ja sam razmišljao i slušajući vas. Ja sad imam tu jedan problem. Ja ne gledam to ljude kao međugeneracijski, nego gledam kao, ni polne razlike, nego gledam isključivo kao ljudska bića. Pa i mi, ja mislim, nismo sve ovo... I ja mislim da je taj međugeneracijski problem polazi iz stava ljudi. Tako je. Šta će one... Džede da mi kaže ili šta će ona balavica nešto da to, nije to bilo tako u moje vreme i tako dalje. Jer jednostavno treba da posmatramo ljude kao ljude. Pa ja se slažem, nego bilo pitanje vezano međugeneracijski, pa da nije pisalo... Otvaram diskusiju, razmišljenje, znači suštinski... Individua se posmatra. A nekog ima godine kog je pola. Upravo tako je, ali nesvesno... Oboji pretpostavku to koliko neko ima godina, kog je bola, pola, kog je usmerenja. Ako hoćeš da ga diskredituješ, recimo, ako imaš takav neki stav ili ti ide na živce, onda obojiš svoje stavove time. Ali različiti smo svi, prvenstveno kao ljudi, a da vidimo šta je zajedničko određenim generacijama. Ajde da možda kažemo kakav su... Šta je tipično očekivanje za neku generaciju bilo uspešnog života? Ja ću reći za moju generaciju, recimo da kad smo završavali fakultete i tako dalje, tada nije bilo privatne inicijative. Ideja je bila da ti se zaposliš u nekoj dobroj firmi, tada su bile Genex, JAT i tako dalje, i da onda dobiješ dobru platu, dobit ćeš dobar stan i tako vrhunac kulminacije uspeha jeste da imaš vikendicu u Grockoj, 15 soma maraka u šteku, golf, dvojku i Bog da te vidi. To je recimo bio ta neka karijera koja je izgledala kao neki model uspeha. Šta je u tvojoj generaciji bio model uspeha? Pa mi smo generacija ovih milenijalci koji su živjeli i bez smart telefona i sa... I, ajde, dobro, internet, neko ranije doba bez i sa, a društvene mreže su se nekako desile u naše doba. I mislim da je nas to napravilo fleksibilnim i prilagodljivim prosto na raznorazne promene. Mislim da nam je to otvorilo put, ajde da kažemo, i tu ideju da volimo različite stvari, da smo radoznali, da smo brzo možda skloni nekim promenama, brže od toga samo da dostignem to i to, nego da uvek imamo onaj moment, a šta bi još moglo više? Znači, milenijalci... Šta ti je bio simbol uspeha, recimo tako? Ja sam rekao za moju generaciju šta je bilo?
ja bih pre to rekla, mogla kažem iz ličnog. Meni je bio simbol uspeha ono neka ukupna sreća, da mi je super na poslu i da mi je super privatno i to je to. Da li je pozicija? Eto, meni uopšte nije bilo obeleženo ni pozicijom, ni kompanijom, nego samo da se dobro osjećam. To je, ne znam da li je to generacijski. Feel good. Bukvalno feel good. Ti, Dragane? Pa ja sam generacija iza tebe, tako da kačim deo tvog i mog onog života u socijalizmu, ali sam stigao u te neke godine, evo kao Dunja, 24-5 godina, kada je krenulo privatno preduzetništvo u zemlji. I tada, za razliku od ovog tvog što si rekao da se očekuje da se tu završi neka sreća, ajde da kažem, kod nas u moje vreme su već ljudi zarađivali mnogo više para. Tako da je neko mogao postaviti ciljeve, ne da više ima samo 15.000, nego već stotine hiljada da ima neke, ajde da kažem, ušteđevine, da nema vikendicu u Grockoj, nego da ima na moru negde. To su već ono pomeraju. Mislim, ja to nisam nikad tako zamišljao, ali hoću kažem, generacija ta je već imala pomeranje malo, čim je nešto privatno preduzetništvo i kreće malo privatno da se posluje, već i veći novac okreće. A mogu da kažem da neku tu generaciju X opet ne mogu da generalizujem, mogu iz svog ugla da pričam, krasi i neka samokritičnost i kritičan stav. Ja sam odrastao bez društvenih mreža. Mi smo prvi svedoci početka računara, to je uhvatilo i tvoju generaciju, ali računara za službu zabave, igrica, a ne još uvek u službi posla. Nisu postojale društvene mreže, nisu postojali mobilni telefoni. Ja i dan danas kad pričam s decom mojom koje su rođena 2000-te pa na ovamo, one kažu, taj tata, kako se živelo bez mobilnog telefona, nije realno. Ko zove čoveka, a izađe iz kuće? Pa šta ima da ga zoveš? Pa znamo i kako, ja kažem, evo mama vaša, ja, kako smo se nalazili. Daj priča nam to, to nam je baš interesantno. Pa dogovorimo se da se nađemo negde i ja nju čekam i nema je 15 minuta. A ona volke oči. I? Šta se dešava? Šta radiš onda? Pošto oni sad ne mogu da veruju, ti sad pustiš poruku kasnim, pobegom i tramva i ovo ono i ljudi su stalno ono, u trenutku no. Mogu da funkcionišu. Ja kažem, imaš odluku da odeš ili da čekaš. Pa i šta si ti radio? Pa vas dve se rodile. Čekao sam. I to je tako. Tu sad pokazuješ i svoj karakter i želju, šta želiš i tako dalje. Tako da te generacije ne mogu da razumeju da se i nekad na drugačiji način živelo. Pa opet, ja kažem, sa mora se pošalje razglednica koja stigne kasnije kad se ti vrati u kući. Kaže, kako je to slatko, kako je to lepo. A ti sad pošaljaš ono, znaš, ono, dobro sam stigla, super mi je, izgubio staj neki deo. Ne kukam za time, ali nekako je to imalo svoju lepotu. Tako da, fleksibilni smo kao generacija, skloni dogovoru. Tako, mislim, ipak smo uhvatili, ja sam uhvatio kao mlad to vreme bez digitalizacije, a sad kao, ajde da kažem, ne kažem starije nego srednje doba, totalno u digitalizaciji. Od sobstvene dece, od ovih mlađih generacija mogu mnogo da naučim u tim modernim stvarima. Nisam nikad u okovima tradicije i nekih stvari da ne mogu da ih pomerim i promenim, tako da sam otvoren i za te neke stvari. Tako da mislim da ta generacija koju ja, da kažem, danas ovde predstavljam, a ne može da se ono, generalizuje, može da se snađe u nekim modernijim vremenima, a da opet koristi neka iskustva iz prošlosti. A koja su očekivanja tvoje generacije, Dunja? Pa mislim da ta neka formula uspeha koju negde mi jurimo kao generacija je to generalno zadovoljstvo poslom, da radimo neki posao koji nam pruža osjećaj slobode, da mi negde možemo i da se posvetimo još nekim drugim stvarima i da se ne osjećamo kao da smo u okovima i negde mislim da nam je jako bitno da radimo nešto što ima smisao, da smo mi nekako doprineli svetu, korporaciju koju radimo, timu, da negde činimo nešto za bolje sutra. Mislim da nam je kao generaciji jako bitan taj neki smisao i svrha onoga što radimo. Nešto da nas ispunjava, da smo mi deo neke misije. To je onako nešto što najčešće čujem i od svojih vršnjaka. Ne, pa lepo je to čuti, zato što moja generacija je bila vrlo okrenuta ka svojoj cenjenoj guzici i preživljavanju u jednom neprirodnom sistemu. Ali ja bih rekla da je i ovo, što vi kažete, o našoj guzici da se radi, zato što je to negde pomalo egoistično, da smo mi ti oni koji su nešto doprineli. Tako da nije to puno različito.
Postoji nešto, recimo, što ja isto vidim kao razlika, koja mogu sebe da pitam, razlike je u nekim starijim generacijama, naročito u mojoj generaciji, mi smo na neki način sirotinska generacija. I gde smo, gde ključ uspeha u nečemu, jedna od mantri, bi bila posjedovati, imati. I mi smo bili spremni da se čitavu noć gužvamo po vozovima da bi otišli u Trst da kupimo farmerke, cipele, da bismo plaćali, da bismo taj dodatni par cipela švercovali. I to je suština bila imati. Mislim da nove generacije idu ka drugom priču, čitava taj fenomen u marketingu, u komunikaciji, experience. Osećaj. I to je taj doživeti. Doživeti zato što imaju sasvim drugčiji odnos prema tim nekim materijalnim stvarima koje smo mi imali, koji su bilo vrlo materijalno orijentisani. Jer ti, ja znam kad sam napravio neku prvu lovu, ja sam počeo da kupujem Mont Blanc nalivpera. Jer to mi je bio neki simbol da sam uspeo u nečemu i normalno sad imam tu kolekciju koja mi stoji posle sata i tako da neke gluposti, suštinske stvari, materijalne, umesto, jer je to bio na neki način da se dokaže da smo uspeli. Ja mislim da je tvoju moju generaciju, mislim, jer kod tebe bilo, sećaš se ono kao ko ima starke? Pa, ne, mi smo prevazišli starke. Ne znam da li je to sad. Mi smo prvo super rifle. Da, ne mislim starke ko starke, nego sećam se, ja kad sam bio srednja škola, da su ljudi rekli čoveče, pa on ima starke. Kao patike. Ne su bile najke. Simbol, jel kao, zato što ipak kažem, to je bio socijalizam, pa ovo neki američki proizvod, pa otkud sad to njemu, nema da kupi tu, nekomu done od negde, a lepo izgledaju, nisu ono bez veze. I sad svi jure to da požele da imaju. Ja ne znam sad generacija, ja po ćerkama znam da ne jure tu priču, a one su još mlađe od tebe značajno. I uopšte ne mogu sad da se vratim. Ja ne mogu pitam to neko mlado dete, biće kao, je li tebi bitno da imaš nešto što ovaj tamo ima? Mislim da ne. Ne znam, evo može Duga da nam kaže. To su telefoni, ono što kao pravi razliku kod dece. Moguće, ali to je, na primjer, bilo kod nas. Ono, baš to što kažeš, posjedovanje, imanje nečega gde pratiš. Jesmo bili gladni jer je bilo jednostavno. Bravo, on iz onog siromaša što kažeš. Nama su roditelji radili svi u državnim firmama. Ja kao roditelj za moju decu radim u privatnoj korporaciji svetskoj. To je već drugo razmišljanje i druga očekivanja. Već oni se ugledaju na mene pa kad žele da posao neki traže. Ja se, na primjer, nisam ugledao na moje roditelje da ostanem u državnoj službi, nego sam rekao, ja to ne osjećam, ja bih hteo nešto drugo da radim. No. A meni deca, ugledavši se na mene, ne požele da rade u nekoj državnoj firmi. Ne znam šta to znači, jer vide da možda bude i drugačije. Tako da zaista ima iz godine u godinu razlika. A i to je, ja mislim, i neka hijerarhija motiva sad, onako ja iz svog ugla psihologa, to što negde mi nismo gladni u tom smislu i nismo negde zastrašeni kao generacija da sutra možda nećemo imati ili tako nešto i onda je već došao taj neki nivo samoaktualizacije gde mi želimo, je li to opet što kažem, da negde ispunimo taj svoj smisao i da prinesemo svijetu. Ali naravno da smo mi, da nismo bili negde obezbeđeni i situirani, normalno da bi negde razmišljali isto kao i vi. To bi bio prvi nivo. To je prvi nivo, da. Pa ja mislim da to prati i razvoj u društvu, zato što mi sad idemo u taj disposable ekonomi, znači da ti posle upotrebe bacaš. Znači, mi smo ranije, sat je bio nešto što dobiješ kad napuniš 18 godina i kad ideš u penziju. Da. I to je bila ta priča. Sad je sat postao disposable item. Znači, ti imaš, nosiš ga izvesno vreme, pa ga menjaš. Moda, isto tako. Ranije si farmerke ne nosio 10 godina i vodio računa šta će biti sad da se svake sezone menja. Tako da su se te neke stvari promenile i promenili su se stvari. Ono što je isto vrlo interesantno, možda da taj deo otvorimo, a to je odnos različitih generacija prema društvenim mrežama, jer društvene mreže su fenomen koga sve je hvatao. Moja generacija ima jedan stav prema društvenim mrežama, tvoja generacija sasvim 10, vi ste tu nešto između. Meni je ta fascinanta, ta jedna Instagram kultura koja se svodi na to da je bitnije prikazati nego doživeti. Mi smo sad imali sledeću taj ideju, znači mi smo imali imati possession, onda imamo doživeti experience i sad je show, prikazati. Totalno, znači ljudi naručuju klopu i umjesto da uživaju u klopu, njima je bitnije da to slikaju dobro
stave na Instagram ili bilo gde i da broje lajkove. A da li to ima veze sa generacijama ili ta stvar zarazi sve nevezano od generacije? Jer evo, ako gledamo, ima predstavnika i starih generacija koji isto to rade. Isto koliko ima i predstavnika Z generacije koji uopšte nisu aktivni na društvenim mrežama. Tako da bih rekla da je taj fenomen društvenih mreža koga je uhvatio je nevezano. Sigurno statistički, kad bi se merilo, verovatno ima više, naravno, predstavnika moje i Dunjine generacije, da su u tom, ajde kažemo, fazonu. Ali mislim da kada obuzme, da obuzima nevezano za godinu. Zavisi od... Evo, na primjer, moj slučaj. Ja nisam bio uopšte na društvenim mrežama. Sad je aktivniji od mene. I mene, moje dragi koleginice, otvore mi nalog i nateraju me. Pa ja mislim pre jedno 5 godina, kada je Generali kao kompanija, kao grupa, otvorio nalog i rekao sad moramo da komuniciramo i sa zaposlenima i sa budućim klijentima preko društvenih mreža. To je kanal za komunikaciju, nije više televizija, radio i tako dalje. Da bismo to mogli da radimo i pratimo trendove, moramo svi da imamo otvorene svoje te naloge. Ja nisam znao ni kako se to radi, ni čemu to služi. I pomogli su mi da otvorim. Ja i dan danas isključivo 99% stavljam samo poslovne stvari. Zato što i dalje ne razumem. Mi s mojim decom stalno imam diskusiju. A koga briga šta si jeo u nekom restoranu? Evo, to moja rečenica, baš kažem. Ovo je šov. To je odlika generacije. Pa ne znam. Ne, ovo Maša rekla, ne, roditelj, moj drug, koji je isto roditelj, rođen je kad i ja 2 godine kasnije, to isto uradi što i moje dete. Znači, nije odlika generacije. Nego nekog stava. Možda je on mlađi od tebe. Pa 2 godine, da. Odlika nekog stava. Ja sad kažem, a koga je briga da kad negde otputuješ, svi znaju na kojoj si plaži bio. A ja se vraćam u ono moje vreme, ono što malo pre pričali s onim razglednicama. A zbog čega to pričam? Zato što kad sam ja nekad bio u tvojim godinama, kad odeš na more, znaju tvoji najbliži ljudi gde si bio. Fotografije koje si napravio, imao si moguće samo da praviš ono, kako se kaže, u onom štampanom ili tako formatu. Ostavio si u svom albumu. I samo ako ti neki prijatelj dođe u gost, ti ne nosiš album sa sobom po autobusu, na posao i svima pokazuješ gde si bio, šta si radio. Tako da moj stav od onda se nije promenio i sada. Ne kritikujem oni koji to rade, ali ja to ne radim. I ja ću tako zauvek da funkcioniš. Nema veze s mojom generacijom, nego s mojim stavom. Zato što ovo što si malo pre rekao, zašto je bitno da se vidi koju vrstu pileta je neko u kom restoranu jeo? Šta si dobilo ti? Ali to ti je ono pitanje što smo ranije. Šta je za koju generaciju simbol uspeha? Ali ja mislim da se malo i porede ti ljudi koji to rade. Ovi drugi onda pokažu da je on bio u još boljem restoranu. To već ne znam da li ima veze s generacijom, nego s nekim onom genetskim kodom i nekim stavom i razmišljanjem. To ti je ono što je Dunja pominjala, hijerarhije pod Maslova i ostale stvari. Znači, ljudi žele da pripadaju, ljudi žele da se ostvare, ljudi žele da pokažu neke stvari. Svim što različite generacije to su pokazivale i pokazuju na različite načine u skladu sa društvenim mogućnostima, sa svim stvarima. Možda sad kad razmišljamo o društvenim mrežama, možda je TikTok bolji primer te generacijske razlike. Mislim da se tu može pričati o tome, iako smo se ovde, eto, bar nas dvoje složili da generacijski nema toliko veze koliko vrednosno, ali društvena mreža TikTok, ako bi pogledali, sigurno procentualno zastupljenje ono srednjoškolci, osnovci. Znači, sigurno. Ja, na primjer, ni ne znam šta je to osim što sam čuo. Nikad Sićve zna. Evo. Šta kažeš? Sićve zna. Da. Ali, apropo svega toga, moć društvenih mreža, sad malo širimo to, ali generalno sasvim je atomska bomba, to je ta priča. Moj sin, 8. razred sada, i njegovi drugovi su veliki fanovi Sićve i žele, ubeđuju nas da glasamo. To on je čak... Zbog TikToka ili? Da. Vidiš, tamo su visili, videli i to. I pozvao ih je u Skupštinu na palačinke i tako dalje. Bio je čak moj sin... Da jede palačinke, da. Na gostovanju kod Ivana Ivanovića u šovu koji je stavljao one klipove negde, mislim. Tako da... Pokazivanje je ljudski deo, ljudski fenomen. Nekada si ti se lepo obučeš, pa se prošetaš, pa to nekada objaviš oglas, nekada ovo, nekada... Sve su to normalne stvari za ljude, samo se različi to.
sada koristi kada je eksplodirala praktično ta lakoća komuniciranja. Ti ranije nisi imao, mi smo imali leksikone, je li tako? Tako je. To je umjesto Facebooka su bili leksikoni. Tako je. A sad su se čak i te društvene mreže podelile tako da ti imaš Facebook, koristiš kad hoćeš da si pametan. Da. Twitter kad si ogorčen. Instagram kad si uspešan, a TikTok je zabava. Dodala bih još nešto tu kao predstavnik Z generacije. Ajde da ti te ostale mreže... Ajde malo ovo neka kaži. Ajde da ja nešto kažem. Te ostale društvene mreže nekako jesu služile za to da se mi pokažemo, osim kada nisu svrsishodne u funkciji posla, da se mi prikažemo najbolje moguće. Međutim, na TikToku ima sve više sadržaja i meni se to jako sviđa, gde ljudi dele neka svoja teška iskustva i da negde pokazuju da su i oni od krvi i mesa i mislim da je nekome koji ima iste poteškoće, ali se plaši da priča o tome, shvata, aha, okej, eto, i on ima iste takve probleme i on je to proživao, zašto onda ne bih negde mogao i ja, i očigledno da nisam jedini, negde da može da služi tome da se i ta deca koja imaju svakakve probleme danas negde osjećaju manje usamljeno i da se osjećaju kao da ih neko razume. Tako da ima tu i da. Da, to je korisno. Za tvoju generaciju, ja recimo na tom TikToku saznam puno o bitcoinima, o tim kriptovalutama, imaju fantastične te neke tutoriale, osnovne te neke informacije, kako investirati, u koje te, znači to onda imaju isto tako objašnjavaju neke nove stvari što nisam znao vezano za trgovinu preko Amazona, kako se obogatiti preko Amazona i tako dalje. Tako da ima i korisnih. To je super. Toplo ti preporučujem te neke. Biće ta posledica svega toga. Ajde da se vratim opet nešto. To su više ljudske priče nevezane za generaciju. Manifestacije toga što ću postaviti pitanje su zavisna od društvenih okolnosti, ali opet je ta neka ljudska priča kako se koja generacija suočava sa neuspehom i šta je neuspeh za koju generaciju. Ja sam sticajem okolnosti imao dosta up and downa, kao što si ti rekao, EKG. I doživjeli smo to, ti znaš tu priču, ja sam imao Sači sa pokojnim Sakanom, to je bila najveća agencija, 250 ljudi, 7 zemalja, i onda smo otišli u Honduras, znači izgubili smo taj neki, imali smo jedno od velikih problema je kada ispuniš svoje snove. Mi smo želeli da smo najveći, najprofitabilniji i najkreativniji. Sve smo to postavili, nismo imali novi cilj. I to je bio početak sunovrata. Završila se ta priča i taj neki javni neuspeh je jednostavno jedna vrlo velika stvar sa kojim čovjek mora da se suoči. Ja sam o tome pisao u svojoj knjizi, ima jedno poglavlje, dotakao sam dno života, jer to je stvarno deo tog dela. Da li ima, šta je za vas, za tvoju generaciju, blam, neuspeh? Šta je neuspeh? Da, i da li su spremni da pričaju o tome ili ne? Pa to je baš paradoksalna situacija kod nas. Meni se čini zato što sa jedne strane mi smo toliko asertivni i negde spremni da idemo. Ja sam oduševljena bila kada sam slušala neku klijentkinju koja je rekla, izgubila sam posao, ja sam išla od vrata do vrata sa svojim CV-em i kucala. I ona se nije plašila toga da bude odbijena. A negde sa druge strane ubi nas ta naša ambicija kao generacije, da mi imamo te neke prevelike ambicije i negde već imamo mi cilj i šta ćemo da budemo i na kojoj poziciji ćemo da dođemo i tako dalje. I onda negde na prvu prepreku odmah se obeshrabrimo. Mi imamo to neko prividno samopouzdanje, u stvari ono vrlo negde nezrelo i nestabilno i na te neke prve prepreke ume onako da se slomi. Tako da, mislim da je negde smo onako dosta netolerantni na neke frustracije i na te neke, kako da kažem, prepreke i mislim da su druge generacije onako mnogo strpljivije i negde istrajnije i da je to ono nešto na čemu mi moramo da radimo. A što se tiče neuspeha, pa ja kažem da, eto, sa te neke strane, neuspeh
je što tipa sa 25-6 godina mislimo da moramo da imamo život onako potpuno shvaćen, da mi već znamo šta će dalje da se dešava i onda se to ne dešava. Naravno da se nikome se ne dešava i dođe do one egzistencijalne krize u 20-im i da tu negde se zakočimo i onda mislimo kao ok, to je to, ja sam promašio i život i profesiju i tako dalje i onda to kada se negde prevaziđe, onda negde posle ide lakše. Tako da eto, do tu negde 40. Mislim, jel? Ali tu negde mislim da je ovaj problem kada, što nismo do tad već nešto ostvarili što smo želeli i to nam onda bude onako katastrofa, a onda kada prebrodimo tu krizu, onda negde da ide lakše. Maša? Pa ja bih se nadovezala na Dunju. Prvo, zato što mislim da ima dosta elemenata koje Zed i Millennial se nekako povezuju i prožimaju se i vrlo slično, da ne ponavljam što je ona rekla. Ali ova kriza koja se možda desi u 20. Millennialsima se desi 35-40, gde se ono podlači možda prva prava crta šta sam ja u svom životu ostvario. Sve od ovog, sa sve ovim momentom imanja, što mi se mnogo sviđa, što je možda bila mantra ranijih generacija, ali to sustigne u 40 neminu. Znači šta imam, šta radim, kako me svet vidi, to je sad, da li je to generacijski ili se to će se desiti i Zedu kad stigne na sledeću prekretnicu, ali definitivno je neko obeležje, ako sad pričamo u ovom trenutku, ove generacije sigurno. Ako mogu ja da dam jedan onako sa iskustvenu observaciju, znači fenomen naknadne pameti što sam ja vidio kod sebe. To su takozvani zakon okruglih brojeva. Svaki put kad dolaziš do nekog okruglog broja, godinu, dve, pre ili posle, ti praviš neko nesvesno sabiranje svog života. I ja sad kad gledam nazad, ja sam uvek pravio neke skokove oko tih godina plus jednu, dve godine nesvesno. Znači, to je taj zakon okruglih brojeva koji je pogan. Jer odjednom si do sad si imao dvojku na početku, pa imaš trojku, pa imaš trojku, pa imaš četvorku i tako dalje. Ali šta je za tebe? Ti si ipak u generaciji bio i imao deo tog socijalizma i deo hiperinflacije i kapitalizma. Gde su tebi bili neuspesi? Jer sad ovako čovek kad pogleda, tvoja karijera je išla, svi bi rekli, a Draganče bre, to je car, kakav je on to. E, da mi je tako. E, da bi, da, šta bi ja dao da sam Dragan? Da, pa, lepo si sad rekao, uhvatio sam jedno tri razdoblja različita. Socijalizam i bezbrižnost u mojim srednjoškolskim godinama. Ja uvek govorim, meni su 80. bile najlepše godine mog života, zato što sam bio dovoljno mlad da ono zakoračim u život, da perspektivu koju vidim ispred sebe bude ono ružičasta i lepa. Onda stigle 90. sve mi se srušilo na glavu, rekao, da li je moguće? Šta je sad moja nova perspektiva? Životna ono, ne samo poslovna. Međutim, neuspesi su bili uglavnom, ajde da kažem, iz ugla posla koji svakome nešto se od ciljeva realizuje, nešto se ne realizuje. Ja sam i smenjivan sa svojih pozicija, imao sam odlične ponude da idem u inostranstvo koje nisam prihvatao zato što mi stomak i srce to nisu rekli. Iako mi je razum govorio da je to dobra ono, finansijska ponuda, mene ipak vuče onaj deo emocije za konačnu odluku, tako da, na primjer, to kad nisam prihvatao, ja sam smenjivan sa svojih pozicija. Ali sam znao da će mi se to desiti. Znači, birao sam nešto, sam znao da će mi se desiti, jer sam verovao u sebe da... To bio neuspeh kad su te smenili, to nije baš prijatno. Pa, ja nisam to doživio kao neuspeh, jer sam ja to izabrao i želeo sam. Za mene bi bio neuspeh da mi se desi preko noći na osnovu rezultata koje nisam isporučivao, jer nisam bio sposoban da nešto organizujem. Ali ja sam dobio ponudu ranije u kompaniji gde sam radio, da idem u inostranstvo, da imam i mnogo bolju platu, da mi se i supruga zaposli, da kad se vratim imam još više od onoga što sam imao tada, ali mene nije srce i vuklo gore i ja sam se to odbio. I ja ne mogu kažem da sam zbog toga doživio neuspeh, ali sam morao da se spustim par stepenica dole pa da se ponovo vraćam gore, ali sam bio spreman na to. Tako da, posle što mi se dešavalo u karijeri, sam doživao za još veći uspeh, jer sam krenuo ono iz podruma, iako sam bio stigao do nekog trećeg sprata, što se kaže ako se kreće gore ka vrhu. Ali me to i očvrsnulo. I kad sam iz tog izašao kao pobednik, onda sam rekao, i dalje ti nastavi da odlučuješ srcem, jer ne znači ću uvek uspeti. Ali tad mi se pokazalo da je to ispravno. Tako sam birao taj neki put. Ali malo pre kad si rekao ono zaokruživanje onih brojeva,
ja kad sam napunio 50 godina... Okrugli brojevi. Da, okrugli brojevi. Pre 3 godine ja sam teo da napravim žurku, na kraju nisam napravio iz nekih drugih razloga, ali čekamo za 55. rođendan. Ali sam teo da napravim žurku s pozivnicom na kojoj će ja piše na pola puta. Sam sam smislio. Evo, mogu sam te zovem da mi pomogneš, ali ne, iskreno, sam sam smislio to što tako razmišljam kroz život. Imam neki cilj i idem ka njemu. Da li će se, to je ambicija moja. Da li će se ona desiti, ja ne znam. Ali ako je nemam, ja je neću doživjeti. Želim da verujem da će mi se desiti ako idem ka njoj i ako onako usput ne razmišljam puno o tome. Tako da, dobro je što nisam imao tu žurku, ali ću za 55. rođendan isto da napišem. Pa mi se pomera malo granica. Ovo, ja sam trećina. Ne, ja sam, sada nadovezujem se na ovo što si ti rekao. Znači, to sam rekao da sam se pentrao na to. Da, na tu, Himalaje. Na Himalaje, taj Island Peak se zove. I sada, kad sam došao gore, znači, to ti je 2-3 kvadratna metra. Ja nisam smeo da ustanem, jer su dole one kilometri provalije i svega toga. I volio bih da sam mogao da kažem, ja kad sam se popeo, spoznao sam smisao života, shvatio sam da sam grešio. Ne, ja sam bio očajan što sam shvatio da moram da se vratim dole. Šta će ovde? Šta ću ja? I onda mi je počela da ona pesma Žika i Babe što peve, kome tero da te volim, kome tero da se pentram. I bio sam očajan, sam shvatio da je... To bilo pola puta, u stvari. Ma ne, da me čeka najgori deo, to počela Oluja i tako dalje. I onda... Neki se, znači, malo nas se popelo, jer je počela Oluja, neki nisu, koji su zavideli u stvari što smo se mi popeli, ne. I onda sam ja shvatio da je taj, u stvari, stajanje na tom vrhu toliko nebitno suštinski, da je to što bi Egziperi rekao u Malom princu, da je cilj samo način da se doživi put, jer u putu je sve. Tako je, pravo smisao i uživ. A ne da ti Bog da ispuniš sve svoje snove, ne da ti Bog da ostaviš sve svoje vrhu, jer onda čovek je onda bez ičega. Tako da, za sve nas još treba dosta da sanjamo. Tako je. Da, sad ste me podsjetili dok ovo pričamo. Ne, vas dvojica. Sad smo na vi. Odmah krenuo čini godina. Ne, kako pričate, to lični osjećaj uspeha i neuspeha. I onda se setim situacije. 2012. godine bio je tu i Dragan, ali imali smo drugog generalnog direktora. Tadašnji direktor direkcije za HR, devojka je otišla iz kompanije i ja sam bila naslednik, prvi. I onda je krenula ta tema godine. Ne može, 28 godina. 28 godina bude jedna šansa. I to je bilo eksplicitno. U tom trenutku je to meni bilo poražavajuće u smislu zašto, kakve veze to ima, pa nema veze. Na kraju se to i završilo nekom polupozicijom. Ja sam bila zamenik direktora, a direktora nismo ni imali. Znači, suštinski sam dugo bila zamenik da ne bi bila direktora. Imali smo tad, hajde kažemo, CEO je bio stariji, tradicionalni Italijan. Meni je bilo jasno da je to zbog godina, ali nekako bolelo u tom trenutku. Sad kad vratim film, to je toliko bilo nebitno. Čak računam da mi je uslugu učinio, sam ja imala 28 godina i 4 godine radnog iskustva. Džaba sve znanje i umeće i odnosi koje sam imala, to nije bilo zrelo da se bude prosto na tako visokoj odgovornoj poziciji. I onda shvatam... Evo ti moj primjer. Ja sam sa 3 godine radnog iskustva u 26 godina dobio šansu da budem direktor. Znači, nije ti učinio uslugu, jer evo, u mom primjeru se desilo još, kako se kaže... Ranije. Još ranije nego kod tebe, sa još manje godina iskustva. Neko mi je rekao, tebe biram da nešto radiš. Pa da, ali ja kad vratim film, mene je ta situacija dovela posle u situaciju da me šef bukvalno naterao da odem u taj Milano da živim. Znači, situaciju koju je rekao, tera da je živi u Italiji, u Milanu, žensku osobu, u grad mode, da ja nisam htela. Ali iza toga, nakon Milana, Dragan dolazi kao CEO i moj šef tadašnji ide i ja dolazim. I nekako pravi trenutak beše izgleda stvarno 2016. a ne 12. A u tom trenutku age discrimination. Živim diskriminaciju. Ali eto, koliko je to relativno u stvari u nekoj vremenskoj distanci. Milu Đukonoviću nije smetao sa 29 godina da postane premijer, je li tako? Tako da... Pa da. Ima bolje priče, slavim se. Stiglo je još jedno pitanje, vrlo interesantno. Kako će se naša industrija osiguranja menjati kako bi ispratila potrebe dolazećih generacija?
Evo, mogu ja da počnem, pa će i Maša, pošto vas dvoje verovati. Možda Dunja iz ugla. Kako treba da se menja. Da, bravo, i to će možda značiti ako joj ne treba osiguranje žele mlade. Da se uključuje to. Ne, mladima baš treba. Mladi, evo. Dunja sada, kada bi uplatila sebi privatnu penziju svaki mesec, ona, kad doživi penziju, a to se pomera iz godine u godinu granica, će biti presrećna što je onda donela odluku za to. Jeste. To je ovaj put što smo rekli. Cilj je ono gore, a uživat će kroz ovaj put. Jer to su one pare koje čovek, niko ne računa od nas dnevno koliko potroši na, ja to zovem gluposti, nije bitno, nego će reći na uživanje, na gust, strast i tako dalje. A to izdvajanje sa strane, ne u slamaricu, nego na neke stvari koje te čekaju kada odeš u penziju. Uzeo sam primjer penziju. Znači, ono što si rekao, baš mladi treba da misle. Ne mi stari. Ne može da nam se akumulira ništa, jer nam godine, što kaže, izmiču. Budućnost osiguranja treba da bude u skladu sa generacijama koje dolaze, a mi kao kompanija inače to radimo. Tako da neću mnogo iznenaditi naše kolege što budem rekao, ali nove generacije prvo žele da sve bude brzo, jednostavno, lako. Evo, davao sam baš primjer i neki su možda čuli, a možda i nisu. Ja želim da se mi kao kompanija izdvojimo iz naše industrije, se više ne poredimo sa konkurencijom iz industrije i ako smo bolji od njih, kažemo, mi smo uspeli. To više nije dovoljno. Biti u Srbiji bolji od ostalih, uz čast svima ostalima, nije mnogo teško. Mi imamo iza sebe veliku uspešnu grupu sa 190 godina postojanja koju nema niko od ostalih igrača na našem tržištu i mi smo gladni novih znanja koje uzimamo od grupe i ovde spuštamo i brzo implementiramo. Tako iz tog ugla kad kažem, nije lako, ali je lakše nego drugima da u Srbiji pobedimo konkurenciju. E sad, tu ne treba stati, to je zamka. Jer tu ako se stane, zaspaćemo, pašćemo. Mi treba se poredimo sa drugim industrijama koje su, ja kažem, žargonski razmazile generacije mlade i naše klijente. I dao sam primjer. Vi odete da čujete novi spot, novu pesmu na YouTube i ako vam se negde slučajno okreće onaj kružić više od 5-6 sekundi, vi izlazite i tražite neku drugu pesmu, ovu nauči se vratim kasnije, možda se ni ne vratite. Onda sad vam ovi Glovo, Volt, kako se zovu, donose na kuću hranu, potrepštine, sve što naručite. Sve što radite preko društvenih mreža ide brzo. Danas informacija i vest, za razliku od tvoje moje generacije, moramo da idemo u biblioteku. Sećaš, Ivane, da bi saznali nešto što se dešava u svetu ili neki istorijski podatak, evo za vas dve informacije više za Dunju, pa nema sad na Google, ideš pa saznaš. Šta sad, kao mi, koliko je puta bio zemljotres, ne znam, koliko je bilo požara u poslednjih 10 godina u Kaliforniji? Tipa, hoće neko kupi kuću u Kaliforniji ili da, ne pojma, ide na letovanje i da vidi kad su bili požari, jel tako da bi to izbegao? Vi sad to imate lagano, da u roku od 2 minuta doneste odluku. Nas dvojica, pa možete slikati. Biblioteka ili zoveš nekoga, koga da zoveš, šta da radiš. Druga totalna vremena. Sada se sve brzo radi. I onda mi, kao industrija, moramo da se prilagodimo tom klijentu koji je svugde navikao da dobije fantastičnu, brzu, jednostavnu uslugu. Jer ako dođe kod nas, on neće da nas poredi sa ostalima iz naše industrije pa da kaže bolji su od onih pa ću ipak od njih, nego će reći ko su ovi spori, ko puževi, neinteresantni, nezanimljivi, komplikovani, nerazumljivi. Tako da, to treba bude naša budućnost. Zato što svet ide brzo, mnogo se brzo razvija. Ono što je nekad tvojoj i mojoj generaciji trebalo prođe 20 godina, sad se to, ja mislim, možda ne ni u 10, nego u 7 se dešava. Tako da će budućnost bukvalno biti prilagođavanje novim generacijama koje su agilne, brze, žele sve jednostavno, brzo. Pa evo primjeri budućnosti. Pa videli ste pametni frižider i šta radi? Mm-hmm. Pametni frižider kaže da ti imaš softver na onom, kako se kaže, na vratima frižidera, gde ukucaš u startu punjenja frižidera prvog dana kad ga kupiš, namirnice koje si uneo, ubaciš tvoj lifestyle života što se tiče ishrane, i tebi pametni frižider šalje informacije o kupovini. Šta treba da kupiš da ima to što želiš da jedeš? Koliko ti fali mleka, mesa, onih povrća, voća, tako dalje. Plus možeš da staviš, isto imaš dugme da staviš, ja bih to i da naručim da mi donese neko na kuću.
I se zamisli toga koji se tako navikava da živi, dođe kod nas, mi mu kažemo sačekaj malo sat vremena da ti ispričamo šta bi kupio, da potpišeš jedno 16 papira, aj pročitaj ih ako ne sad kod kuće, pa nam ne možemo tako. Znači moramo kao industrija da idemo u susret tim ljudima koji će svugde oko nas naučiti da brzo žive, jednostavno, lako, da im bude sve dostupno, e mi tako moramo naše osiguranje da im predstavimo. Dođe ti da kupiš, a? Dođe mi, majke, dolazi ti prodavac, majke. Ali mi je malo kasno za ovo životno osiguranje. Pa dobro, ali četvoro dece, supruga, Ivane. Dobro. Ne izlači se. Ja mislim da sam vam i već klijent, ja mislim da sam klijent ove za kuću i za... Hvala na poverenju. Kao što smo sarađujemo i za bolnicu, tako da sve to da. Tako je, da. Hvala na poverenju. Pitanje je, vraćamo se sad na čovjeke najveće bogatstvo, ljudi. Znači, to je za vas dve. Prvo ću Dunju da pitam. A to je, šta tvoja generacija očekuje od poslodavca? Pa mi smo generacija koja, kao što vrlo ste zahtevni. Rekao, jeste, zahtevni smo, ali negde ne trpimo. I to je naš najveći problem i ne trpimo neizvesnost. Najviše neizvesnost. Znači, mi volimo da znamo na čemu smo. Kada dođemo, da znamo negde kakav je taj neki naš, kakav bi mogao biti taj neki naš karijerni put, da je to negde jasno izdefinisano. Volimo da imamo dobre mentore, volimo da učimo po modelu. Negde nam je jako važno da imamo stalno feedback, da li nešto dobro radimo ili ne. Volimo da imamo neke izazove pred sobom, ali da su to neki izazovi koji su nam, kažem opet, izazov, ali da nam nisu preteški, jer, kažem, opet se vraćam na to naše samopouzdanje koje izgleda kao da je veliko, u stvari vrlo fragilno i negde bi se povlačimo se ako mislimo da nam je nešto zaista preteško. I pa mislim da je to, ne znam sad šta bi još negde mogla da izdvojim. Mislim da je raznovrsnost u poslu negde ono što je bitno. Mi smo generacija koja jako brzo sve dosadi. I negde da nam je bitno da naš opis posla podrazumeva što više nekih stvari. Znači da to negde ne pređe u rutinu. Jer baš ne trpimo dosadu. Pored neizvesnosti ne trpimo uopšte dosadu. I hoćete da fino zarađujete i da radite kad kažem, hoćete. Kažem zahtevni, grozno zahtevni. U jednoj reči rekla zahtevni. I ne sramimo se to da pitamo i da tražimo. Tako je. Znači, laki ste za handling. Za razumevanje. Poželjni za podatak. Ili ćeš osedeti sa ovom generacijom? Ne, pa to je generacija na kojoj, kako da kažemo, i sve ostaje i koja je nama sada zanimljiva i da je privučemo. I naše kolege su u videu i rekle šta je nekako idealan poslodavac za svakog od njih. Ali ima jedna stvar koja se prožima i svi su rekli i ovde provejava, možda Dunja nije rekla tu reč, ali svima je važna ta briga. Evo, i Ivan je počeo priču brigom. Yes. To je zajednički imenilac svih generacija i niko nije rekao nije mi važno da li kompanija brine o meni. Svima je važno da se briga oseti. Yes. Briga u svakom aspektu, ne samo briga za blagostanje, zdravlje, život, briga za razvoj, za napredovanje, za dobar osjećaj. Tako da, eto, ja bih rekla da kada taj zajednički sadržalac nekako kompanija adresira, da onda su ove druge stvari lakše, one su nadogradnja, yes, faktički. Ali znamo sa čim treba da se nosimo i spremni smo na to, naravno. Jeste, mislim da je negde i briga što si spomenula o našem mentalnom zdravlju i taj neki sick day, mislim da je to jako bitno negde pomenuti. Mi smo generacija koja brine o tome, koja brine o sebi i negde mislim da lakše postavljamo granice u smislu da, sad kada pričam sa mojim roditeljima, na primer, neke stvari koje su oni trpeli, mi kao generacija negde možemo neki određeni period da trpimo, ali onog momenta kada neko pređe te naše granice, mi smo spremni i da se zauzmemo za sebe i negde i da kako da kažem, iskomuniciramo da ne mogu tako sa nama. Mi, kažemo, opet jesmo generacija koja nema nešto tako puno samopouzdanja, ali imamo vrlo samopoštovanja. Ali to baš donosi vrednost i ostatku, kako da kažem, generacija, zato što ta njihova, sad se delimo mi i oni, ali samo da razvojim generacije, ta njihova transparentnost i ta zahtevnost u stvari i drugima otvara neke perspektive, pa i mi možemo da pitamo, nećemo sad da trpimo, možda prejaka reč, gledamo u našem okruženju, možda nema toliko trpljenja, ali generalno, ajde da budemo otvoreni, ajde da kažemo šta nas, ajde da tražimo, te generacije mlađe, traže feedback non stop, recimo
stani u redu. Yes. Da, konsoliduješ sve što treba reći, ali nekako su brze i traže i otvorene su i to je u redu, ali to povlači ostatak i kreira opet neku drugačiju kulturu. Ne bi li se našao balans, posebno u timovima koji sadrže sve generacije. E, da se vratim, baš mi sad ovo podsjetio. Ja kad sam imao razgovor za posao, to je bilo znači sa mojih 24 godine, na pitanje šta očekujem od firme, od posla, ja sam rekao ovakve stvari. Evo, znači, tad sam bio baš ta generacija, ne znam kako sam, pripadao sam toj generaciji, verovatno Z, ako se onda tako računalo. Ja sam rekao, želim da posao koji radim bude pravedno vrednovan, da dobijam kvalitetnu informaciju jer idem u dobrom pravcu, pošto sam kreativan po prirodi, da mi ne bude dosadno na poslu, jer to će me ubiti u pojam. Želim da imam što raznovrsnije stvari, da mogu da se ispunim na više načina i ako zaslužujem da napredujem, ako ne zaslužujem da mi se kaže šta trebam da radim da bi mogao da idem dalje. I tako sam, bukvalno sam tako pričao. A pošto smo tad je bilo mnogo smešno, nas 10 sedi i svi pričaju u istoj prostoriji. Svi kandidati. Svi kandidati, nema ono jedan na jedan. I sad neko ono trlja ruke. Ja sam neko koji ima baš dosta samopouzdanja i bio sam drugi po redu. I mislio sam, kud nisam poslednji, zato što biraju samo dvoje od nas 10. Jer kad sam poslednji, ovi svi ispred mene nemaju od koga da prepisuju, ili tako? A pošto sam bio drugi, rekao sad ću da ohrabrim sve iza sebe. Jer sam takav bio. Međutim, ne možeš ti da ohrabriš čoveka koji nema karakter da to uradi, iako bih hteo i rekao u što bi mogao pričam kao ovaj dečko, a neko je uradio tako, neko nije. Ja sam ušao ta dva kandidata i posle su mi rekli, te devojke što su me primile, da sam bio onako pun samopouzdanja i direktno im rekao ono što oni kao firma i žele da isporuče mladima kad ih zaposle. Tako da smo se, bilo je win-win. Nisu oni rekli mi ćemo vama ponuditi to i to, nego su nas pitali šta želimo, a odgovor koji sam ja dao je odgovarao onome što su oni ispred sebe imali da nam ovako pokažu. Tako da bio sam baš predstavnik te generacije u pravo vreme, što se kaže. Mada bi sad, s mojim godinama, isto pričao kad bi me neko negde zapošljavao. Pa da. Šta to, tražiš posao? Ne, nego hoću da kažem da ono kad si pitao na početku koliko ti imaš godina, a kako se osjećaš, da ne bude sad da sam baš spustio 30 godina sebi, ali osjećam se mnogo mlađe, da, u stavovima. Dobro, moja generacija više nema iluzije da će biti na konkursu. Da će biti na nekom konkursu, jedino ako su oni vlasnici. Mada meni je sad, zahvaljujući Željku Joksimović, nova karijera mi je to, to je treće doba, četvrto doba, ono, Last Waltz. Nova zvezda na nebu Srbije, da. Ne, kaže... Treća mladost. Ima više, kao što u Srbiji ima više ljudi što pišu knjige nego oni što čitaju, tako imaju više ovi koji se bave televizijom nego što gledaju televiziju. Tako da, ko nije žurio na autobus, nema tu karijeru. Tako da, međutim, ja imam da se vratim samo na ovo pa da polako privodim u kraju. Imam utisak kao da su neke naše starije generacije bile daleko uzdržanije u traženju svojih prava. Kao da smo nešto, jer odrasli smo u tom sistemu kada ti nisi imao pravo baš mnogo da se buniš. Ove generacije hoće sad, hoću sve, hoću odmah, što kažu party breakers, je li tako? Tako je, ali o pravima se manje i pričalo u vašem vremenu. Znači nekako svet i teorije i prakse i mediji nisu osvešćavale uopšte te situacije tipa mobinga. Bilo uvek, bilo nekada i više, ali reč mobing je postala reč našeg doba. I sad se o tome otvorenije priče i otvorenije ljudi prijavljuju situacije koje jesu i koje nisu, traže savet. Tako da samo zato što ohrabrujemo i ovim pričama danas o različitosti i ajde kažemo generacijama i godištima, ohrabrujemo ljude da kada na tu temu imaju problem da kažu otud ovaj događaj. Ne znam se samo da bi se lepo izdružili, ali da bi ohrabrili ljude. E, tako isto i na ostale teme. Tako da jesu slobodnije, ali su i podstaknute okruženjem da budu slobodnije. To kad se rekao su uzdržaniji, ja, evo, do današnjeg dana, od kad radim, nikad nisam tražio veću platu za sebe. Što nije poruka našim zaposlenima. Nego hoću da kažem... Kao znatna. Ne, da. Zaista hoću da kažem, nikad. Ali mislim da je to stvari nekog vaspitanja.
kućnog. A onda, kako se kaže, ja imam onu kinesku poslovicu uvek ispred sebe, sve što je tvoje doći će do tebe. I mene to vuče u životu. A meni su dolazile povišice i kad sam trebao da dobijem i kad nisam trebao, ničim izazvane, spolja nametnute. Tako da nekako, to, zaista ne šaljem poruku, nemojte to da radite, doći će, ali ja sam takav i meni se tako desilo. Što ne znači da bi svima trebalo tako da se desi, svi tako treba da se ponašaju. Ali ti si rekao, naša generacija bila suzdržanija, Maša lepo dodala šta i kako, sadašnje generacije ne treba tako da rade. No. Me neko bi pitala moja ćerka sutra kad se zaposlili, tata, ali stvarno ono, vidim, poredim se, super radim, niko me ne primećuje već dve godine, šta ja da radim? Ja bih rekao, idi razgovaraj, pitaj. Znači, ne daj mi savet, čekaj, desit će ti se. Iako sam ja drugačije razmišljao. I dan danas. Tako da, ono što je rekao malo pre, znači, pripadam jednoj generaciji, ali učim nove stvari i vaspitam na moderniji način sopstvenu decu koja pripadaju ovim drugim generacijama. Ali da, ti si pokazao na sebi, možda nisu videle kolege, da si isto kao ja se ponašao u životu, a eto, uspeo si i... Bilo je nepristojno. Ja sam se tako vaspitan. Tvoje vaspitanje. Sebe promovisati, boriti se za sebe na takav način, nego jedino rad, a kad me se sete, sete. Zato ja kažem, ali to, kažem, ne znači da tako sad treba da se radi, ali samo sam evo predstavio sebe, a ti si dopunio tebe. Još gore. Dve neke generacije koje su na taj način razmišljale. Da, ali samo da kažem da mi to pokušavamo kao kompanije i posebno kao HR da promenimo. Mi smo ti koji kažemo, kažite nam, pišite nam u anketi, ako ne možete direktno, neanonimno, nemojte se potpisati, ali recite. Znači, mi tražimo da nam kažu. Tako da ne možemo da očekujemo, niti bi sad smatrali velikom vrednošću to što neko ćuti i ne pita. Ja. Čak naprotiv, rekli bi, pa što ne kažeš? Jeste, to zavisi od te druge strane. Ja sam, na primjer, imala iskustva eto, u TV industriji, gde negde ti dobijaš kao novinar, početnik, neku poruku, mi smo tebi potrebni i ako ti nećeš, ima ko će. Tako da negde ne gradi se takva kultura da ti možeš da tražiš onoliko koliko misliš možda da negde vrediš. Tako da jeste, to zavisi od te druge strane, odnosno od HR-a i od poslodavca. Da li se gradi takva kultura da može da se pita. Tako je. Dosta se stvari tih promenilo, govorili smo o međuljudskim odnosima i da završimo ovaj segment razgovora sa tom nekom, opet nekim mojim mojom pričom. Mi smo imali Sači, onda smo stvarno vodili računa baš po tim human resource stvarima, tako da smo pravili pravilnike, pravili smo sistematizacije, napredovanje karijera, beneficije, sve. Bili smo pioniri, to je bilo 90. godina kada to mali broj ne. I imali smo, pošto Sakan je pokojni bio psiholog, imali smo par psihologa u agenciji i onda smo jedan kolegijum regionalni gde su došli iz svih zemalja posvetili međuljudskim odnosima, kakvi su međuljudski odnosi i tako dalje. I sad se ovde ovako, ovde ono, i sad jedna koleginica koja je starija bila čak i od nas, ona prethodna generacija, vodila je Zagreb, i sad pitamo, dobro, kakvi su kod vas? Kaže, međuljudske odnose, ja sam to ukinula. Nemam problem, više nemam problem. Više nemam problem. Sam ukinula sve. Od kad sam ukinula, tako da to je recimo jedan savet te stare generacije za HR. Neće tako. I da završavamo sada sa recimo jednim pitanjem koje je vrlo interesantno, koje je isto stiglo, a to je koji film najbolje odslikava vašu generaciju, koji biste preporučili da pogledamo kako bismo se još bolje razumeli? To je recimo da je opšte kulture na ispitima, ali da se, evo ja ću da vas malo, dok vi razmišljate koji to je film. Ja sam sad, nedavno sam shvatio da je film koji dan danas, pretpostavljam, svako od nas voli da pogleda, Kum, urađen pre 50 godina. Bravo, u martu, slavi se. 72. godine je to urađen. A ja se sećam da sam jedan od prvih festova gledao film o jagodama i krvi, Diplomac. To su sve onako stari filmovi neki, ali sećam se da je taj Diplomac, da je glumi Dustin Hoffman, ostavio recimo strahoviti utisak. Počeš i muzika Simona i Garfunkla
I ja i dan danas imam kao ideal dobrog provoda kako on leži u svom bazenu na dušeku, sluša muziku i ima piće. I ja kad god idemo negde, tražim da se uzme kuća gde imam svoj bazen i da legnem i da slušam. Recimo, mala ilustracija svega toga. Taj film ima dosta drugih poruka, i bilo je to i antiratnih filmova i tako dalje. Ali recimo, moju generaciju je obeležili su ti neki filmovi gde je kum najvidljiviji. Nisam kriminalac, ma da znam da većina kriminalna... Kum ima odlične poruke, životne, da. Ajde sad ovako, Z. Pa meni sad prvo pada na pamet, pošto sam iskritikovala svoju generaciju i negde, da juče iz filmova, Vuk sa Wall Streeta. Jer mi jesmo neka generacija koja želi to sve tako brzo i ima neke velike ciljeve i onda šta se desi kada negde hoćemo pogače preko hleba, mislim da bi definitivno trebali da pogledaju taj film. Dragane? Pa ja pamtim iz onog mog perioda kosu, što je bilo baš onako... Baš tavno. Pa ne, pa dobro. I kosa je čak i pre mene. Pa ne, ali... Ne, 68. Da. 72. 72, da. 72. Ali nisam gledao, ja sam bio beba tad, nego sam gledao kasnije. Ali iz tog perioda onda sam uživao u Groznici subotnje večeri sa John Travoltom. To je baš zabava. I to je neki period našeg života, ono, druženja, džuskanje, igranje, zabava, život, bez problema, bez ikakvih tabua i ostalo. I kum, koga si ti rekao, mislim da je 4. marta 50 godina od filma. Ja ga isto nisam gledao kad se pojavio, nego kasnije u nekim godinama, ali je, osim onog dela, onih mafijašta i onih svih stvari, nosi izuzetne poruke, životne, šta, kad, u kakvom trenutku, kroz komunikaciju, kroz dijaloge koji se vode. Tako da, mislim, verovatno još dosta filmova, ali sad ne znam baš da se setim, ali evo neka tri sam izdvojio. Maša? Sad svi ste rekli kao strane. Reći domaći. Pa meni prvo palo na pamet, mi nismo anđeli. To je neke moje generacije. Mislim, s obzirom da su bile i VHS kasete, smo mi to besumučno gledali, pa mi se možda zato i urezalo. Ali ti domaći filmovi imaju tu, hajde da kažemo, i lepotu i težinu da opisuju trenutnu generaciju, pa su tako iza toga bile rane i ostalo. A od ovih starih, koje stvarno, kada bi se pustile nekoj mlađoj deci, bi dosta dobro dale uvid u to kako je društvo izgledalo i kakvi su bili i odnosi i vrednosti, ovaj drive o kome Ivan priča. A od stranih moju generaciju, ajde po meni, bar obeležili su ovi Gospodari prstenova i Harry Potter kao ono totalni blockbuster. Slažem se. Sa sve dobrom porukom dobra i zla i pobede, znači ima tu svega, ali onako neka senzacija u samoj produkciji, u nečemu što smo videli, da je novo, ajde kažem. E, da dodamo domaćih Grlom u jagode i Bal na vodi. Eto, to su totalno drugačije. Tako se vidi razlika. Drugačije, ali izuzetno. Grlom u jagode serija, TV serija. Da, zato što je ono baš ono poučna i čuna rečenica. Kako ono rekao Bane, sve što sam dobio, dobio sam kasno. Onda opisuje, on taman dobio fiću, oni svi voze... Ne, kad je on kupio bicikl da bude Dasa pred devojčicama, ovi njegovi dobili fiću drugari. I onda sve devojčice gledaju ovog što ima kola. On taman kupio Fić, on je već dobio neki bolji auto. On taman krenuo, ne znam, deda puta, ovi krenuli tamo. I uvek kaska i beži, ali se trudi. I plus one dijalozi međusobni, ono drugarstvo i druženje, zaustavi život sve njih, svako ode na svoju stranu pa se nađu posle ne znam koliko godina da prolaze ko je kako prošao u životu. Tako da nekako, to su filmovi koji zaista mogu dosta da pomognu u razumevanju života i stvari. I ja mislim za sve generacije život je lep. Jeste, to je zajednički. Pa mislim da bismo mogli ovaj razgovor da nastavimo dosta dugo, međutim teraju nas jer treba sala. Već su gasili, kazali da gase kamere. Ali ovo pokazuje da ovaj međugeneracijski razgovor može biti vrlo interesantan i da nešto saznamo i naučimo jednih od drugih. Tako da bih vam se ja zahvalio na prijatno proveden vremenu. Čak sam i ja nešto došao do izražaja. Mogao sam da pričam. Hvala što ste nas pozvali, hvala što ste otvorili ovu temu, a mislim da je ovo nešto što može da se nastavi zato što svaka generacija ima svoje probleme, a opet svi moraju da se osiguraju. Ja bih isto hteo da kao domaćin evo da uzem ove reči, da se zahvalim Dunja tebi, Ivane, tebi pogotovo što si, mi se i znamo dugo, ali zaista si neko ko može da nam
oplemeni ovu diskusiju danas iz tvog velikog iskustva i uspeha koji si postigao i onako, kao što se kaže, prirodan si, što je prava stvar i kvalitet svoj. Da koleginicima i kolegama kažem da smo ove godine, vezano za 8. mart, odlučili da doniramo sredstva za sigurnu kuću umjesto poklona koji smo uobičajeno unutar kompanije razmenjivali, tako da smo želi da budemo i društveno odgovorni na još jedan način, pored svega što radimo tokom godine, tako da se zahvalim svima što su imali razumevanje za to. I ja isto sam baš uživao. Evo, ja nekako prepoznajem sebe da mogu da diskutujem sa svim generacijama, ali danas mi je baš onako bilo prijatno i čuo sam mnogo interesantnih i drugih stvari i žao mi što prekidamo sad ovaj razgovor, što se kaže. Kao domaćica. Kao domaćica. Da. Ali ne očajna. Ne. Da se zahvalim i ono što mi je važnije, s obzirom smo mi definitivno uživali, ja se nadam da su i kolege uživale i da im je bilo inspirativno i zabavno, bar kao nama. I ti, Dunja, za kraj. Pa ja samo želim da se zahvalim na ovoj prilici i negde što sam zaista dosta naučila iz ovog razgovora, jer zaista ste ljudi koji ste puni nekih informacija i iskustava i ja bih negde volela... Da dođeš. Da. Da nastavim. Da nastavim da učim, što se kaže. Evo, ako primate i penzionere, pa možemo tu da... Otvoreni smo. Tako da, hvala na svemu. Vidimo se u nekom drugom filmu, što bi rekli. Pozdrav. Hvala. Hvala.